bake koji je progutao u luk. Nisam ni zbog majke koja je ostala sama kod kuće, pa se pomalo brinem zbog. Nisam tužna ni zbog toga što sam i sama bila žrtva opakog luka. Ali nećete mi vjerovati. Tužna sam zbog njega. Da, zbog luka. Baš zbog luka. Žao mi je što na moj bajci prikazan takvim zlotvorom i krvoločnikom kojim je važno samo dobro da se najedi. Priznaćete da je luk samo dobra životinja koja mora nastati dosta. I šta mu se na kraju dogodilo? Završio sa stomakom punim kamenja, a lovac me odarao koru. Ne želim da se bajka završi tako. Želim da bude sretna i vesela za sve, pa čak i za one koji su najbolje došli. I oni su samo glumci koji ne žele da ih pomiru. Od grube vučije kože krije se malo kapice. Crven kapice! Evo ga počni. Nadam se da će se ovog puta završiti barem malo drugačije. Crven kapice! Vidimo se, čao! Moja mama divno priča svake noći o nekakvim pričelima što će doći. I princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči, a izmisli čini mi se vrlo često. Imena i prezimena i sve redom, da ti počne da mi treba neke pjesme. Sači krivo je se noć pjače letne i sve tako da me zaspi, dok me zaspi ona sama, a ja tiho i tiho kažem kakvi baba mama i sve tako da se zaspi dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sam i tiho kažem kakvi baba. Ja sam Vuk i samo sam želio malo da ti pomolim. Savjetom. Ali mama mi je strogo zabranila.
ide veterkam, pa da ide do tvojeg. Pa lako ćeš nje naći. Ona živi na kraju šume ispod tri velika hrasta. Aha, znam ko je. Nadam se da ćete svi dobro slušati. Majko.